Imamo čast da je večeras sa nama urednica i direktorica Akademske knjige, gospođa Bora Babić, koja će nam govoriti o izdavaštvu, o stanju izdavaštva u Vojvodini i njenim mehanizmima rada i kako je to došlo da jedna izdavačka kuća u godini dobije čak i 2 prestižne nagrade. I na kraju 2006. godine sam želela da osnujem izdavačku kuću koja će biti isprofilisana, koja će objavljivati knjige koje će uticati na sve nas, koje će na neki način menjati svet, odnosno koje će nas terati na kritičko promišljanje. I tako je krenulo. Prva knjiga koju sam objavila, to je bio Brodelo, Sredozemlje u starom veku, zatim je došao Žižek, Heidegger i tako dalje. Obično se u kontekstu izdavaštva danas i u kontekstu vremena kojeg živimo govori o toj borbi knjige sa onim što je elektronska knjiga. Da li, evo jedno pitanje onako, da li vjerujete da knjiga može opstati i da na kraju krajeva nećemo izgubiti knjigu kao važan segment svakodnevnog? Pa ja mislim da nećemo izgubiti knjigu kao u klasičnom papirnom obliku. Pre svega, ja mislim i vi svi ovde koji ste prisutni, kada imate knjigu u elektronskom obliku, verujem da svi želite da imate u papirnom obliku ukoliko vam se knjiga dopada. Jer uvek ono vredi kao to je možda sigurnije, da je vidim na polici. I mislim da se knjiga kada se čita u papirnom obliku, da se ona nekako bolje pamti, da se čak i možda bolje će se i razumeti. Zato verujem da će knjiga opstati u papirnom obliku. Vi dobro znate da su bile nestale gramofonske ploče. Gramofonske ploče se ponovo javljaju. Čak i ako više knjiga se bude objavljivalo u elektronskom obliku, ja mislim da će ponovo naići vreme kada će se knjige objavljivati u klasičnom obliku.